Ne, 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 ko ti je prve nedelje rekao? Nemo ovo je pisao. Mogu se ne reći, znam. Ne, bre. Adam. Da, da. Ma nini bitno. Ako se želam sam njima. Iznervirala sam se. Uzela? Jes. Ajde bre, koga će ona da vređa? Nemam bubicu, izvinjavam se, ne bih ga toliko. Ali dobro si rekao. Mi smo spravili da su trčali. Pa da? 90. Evo, majke. Koje su to fore? Prostitucija. Ja se čuo da je se tata jebio dupe. Da. Da. A to je baš jadno, jer ja to nikad u životu nisam radila, niti sam imala posao. Može da kažem, Maja je ovako, onako, ali to je stvarno jako ružno. Ja nikoga nikada, možda mi je se posvetimo i da svašta nešto kažemo. Ali to je jako ružno. To je smiješno. To, stvarno. Kao ona, kao Maja Marinkovi, baš ima pik. Neki iz čiste mjera, nisam je, ali nisam je dirala. Zašto? Čemu to? Ozbiljna glupost, laži, smeš. On sve to stoji, vidi jako je ružno, znaš, nije ni malo naivno ti neko tako kaže. Smeš.